drugog sporta. Nastavno pričate sa našim dokumentašima. Kako ste došli na ideju da trenirate rukomet? Kao jako mladi, bila je neka promocija u školi, ja sam otišla, svidelo mi se i uglavnom tako, zadržala se tu gde ja sam. Za mene je tako, bila sam 4. razred osnovne škole, odvojena jedan trening, pogledala i odlučila se i ostala. I ja isto tako, došla sam na trening i ostala sam i dan danas tu. Koliko dugo trenirate? Treniram rukomet oko 15 godina. Koju poziciju igrate? Pa nas 3 smo ovde, ja i Ivana igram levu beka. Levo krilo, levog beka. Koliko puta nedeljno imate trening? Zavisi da li imamo za vikend utakmicu, ako nemamo, uglavnom nedeljno treniramo 10 puta. 10 puta, da. 10 treninci, znači popodne, budu i prepodne. Znači 2 puta dnevno. Da li je to opasan sport? Nisam imali povrede. Pa nije to do sporta, to je više do odnosa, do profesionalizma. Svaki sport je opasan ako se ti ne čuvaš i ne paziš. Ko vam je idol i zašto? Idol? Andreja Penezić možda, trenutno. Meni možda Kristina Neagu, recimo. Da. Nora Mork. Šta bi trebalo da bude važno, škola ili rukomet? Treninzi. Pa sve u tome kako uklopiš, važno je jedno i drugo. Zavisi šta želiš u životu, da li želiš da budeš profesionalni sportista ili želiš da radiš negde. Uglavnom se jedno i drugo uklopi, ne ide jedno i drugo. Bitno je da budeš dobar đak da bi bio i dobar sportista, to je što je najbitnije.